Melanom je jedini rak koji se može videti. Iako je na koži lako uočljiv, pacijenti odlaze lekaru tek kada se bolest proširi, kada zahvati druge organe. Godišnje se registruje više od 700 novoobolelih, što nas svrstava u evropski prosek, ali smo zato po smrtnosti u samom vrhu. Da se taj broj konstantno povećava, pokazuje i statistika udruženja koje ima sve više članova. Kada se na to doda i situacija sa COVID-om, lako se dođe do zaključka da će broj zaraženih koronom uskoro biti premašen brojem onkoloških pacijenata. Šta je sve uticalo na ovako sumornu statistiku? Kako možemo prepoznati melanom u početnoj fazi i može li se potpuno izlečiti? To su pitanja za moje goste, profesorku doktorku Lidiju Kandolf-Sekulović, dermatovenerologa i predsednika savjetodavnog odbora Udruženja pacijenata obolelih od melanoma i Savu Pilipovića, predsednika Udruženja pacijenata obolelih od melanoma. Oni su moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Ako kažemo da je broj obolelih generalno od karcinoma u porastu, posebno uvek se tu ističe u prvom planu rak dojke, rak pluća, rak debelog creva, primećuje se, vi me ispravite ako nije tako, porast ovih pacijenata u poslednje vreme. Šta je sa melanomom? Ono što znamo za melanom je da se broj obolelih od melanoma takođe povećava u poslednjih decenijama. Generalno se broj obolelih od kancera povećava jer imamo povećanje starosti populacije. Tako da to su bolesti koje se javljaju u starijem dobu, pa je zbog toga, pošto duže živimo, veći broj ljudi će oboleti. Konkretno za melanom se zna da se broj povećava zbog toga što ta vrsta raka je bila prilično retka u 19. veku, ali pre jedno 50 godina smo počeli da idemo na godišnje odmore tako što odlazimo na plaže, u kupaćim kostimima smo i provodimo vreme na suncu. Je li to u najvećoj meri uzrokovalo ovaj porast? Jeste i to se vidi, dakle, prosto statistikama od 1936. ima jedna evropska studija od 1936. do projekcije do 2031. Dakle, konstantan porast ne samo melanoma, nego i drugih vrsta raka kože. Dakle, tako da je zapravo to neoprezno i nepotrebno zapravo izlaganje suncu uzrok toga, plus proizvodnja solarijuma i uopšte ta kultura tamnog tena koja kod osoba koji imaju svetlu kožu može da ima samo štetne posledice. Da li mi već sada možemo da sagledamo ili će nam tek to doći na naplatu ovih dve i po godine što smo živjeli sa COVID-om? Znamo kako se odlazilo lekaru, prosto nije bilo ni mogućnosti, u nekim situacijama nije bilo ni pametno, ako nije bilo hitno. Da li ćemo mi tek, i ako hoćemo, koliko će proći još vremena da mi vidimo prave posledice ovih dve i po godine COVID-a? Mi već vidimo kao lekari situaciju da nam se javljaju ljudi koji bi ranije došli da je bila drugačija situacija. Odnosno, imamo već ljude koji na dijagnozi kada dođu kod nas već imaju metastatsku bolest. Generalno smo pre korone sa ovim kontinuiranim kampanjama kojima smo imali za preglede kože, za medijske kampanje, podizanja svesti o pregledu kože i tako dalje, uspevali smo da promenimo ovu statistiku koja i ljudi su se počeli ranije da se javljaju. Imali smo veći procenat rano otkrivenih melanoma. Međutim, posle ove dve i po godine napravili smo statistiku koju smo izneli na našim stručnim sastancima gde smo videli da smo se vratili nekoliko godina unazad i da imamo veći broj visoko rizičnih melanoma koji imaju veći rizik za nastanak metastaza. Zbog toga smo i ove godine Udruženje dermatologa Srbije je imalo tu intenzivnu kampanju Euromelanom gde je u organizaciji našeg udruženja i pod vođstvom profesorke Danice Tiodorović smo imali preglede u seoskim sredinama, imali smo preglede u odbojkaškim vaterpolo kampovima. I šta kažu ljudi u seoskim sredinama? Koliko su uopšte svesni te bolesti i koliko uopšte
Štite li se? Umeju li da se zaštite? Znate, onaj seljak koji radi po ceo dan, nešto ne sjećam se da iko pre nego što izađe na njivu stavi faktor zaštitni. Nije stvar da stave faktor, samo je stvar da obuku košulju dugih rukava. Uopšte ne moraju da... Tada smo pokušavali da im prenesemo tu poruku da obuku košulju, da stave šešir ili kačket na glavu. Znači, što su radili njihovi preci u 19. veku. Dakle, da ne rade u polju bez majice ili potpuno nezaštićeni, tako da je bio negde oko 10% sumnjivih promjena se uvek otkrilo. Znači, i mislim da smo uspeli negde da podignemo svest o tome. Sad to bi trebalo ponavljati iz godine u godinu i ljudi lako zaboravljaju. Tako da... I evo pre nego što pitam Savu, ja sam rekao u najavi, to je jedini karcinom koji se vidi. Tako je. Ali opet ga nekako ne vidimo. Opet dođemo kasno. Ljudi ne gledaju kožu svoju, naročito muškarci. Treba da u stvari da jednom u mesec, dva dana pregledamo kožu, da pogledamo leđa u ogledalu ili uz pomoć članova porodice, da obratimo pažnju. Posle tuširanja vidimo da li se nešto novo pojavilo. Ako se pojavilo nešto novo što se menja, raste u toku vremena, u toku par meseci, treba da odemo kod lekara i kod dermatologa da se uradi dermoskopija i da na taj način omogućimo lekaru da ranije otkrije melanom, da se on ukloni ili neka druga vrsta raka kože, da se ukloni i onda ste izlečeni. Nema nikakve komplikacije. Jesu muškarci osjetljivija grupa od žena po pitanju? Mislim, jel više obolevaju? Stariji muškarci su skloniji tome da imaju melanome koji su rizičniji. Znači, obično se pojave na leđima, pa onda ne mogu ni tako lako da se primete. Tako da su ti melanomi češće deblji i tako dalje. Zbog toga, recimo, u Nemačkoj posle 40. godine na dve godine se celokupno stanovništvo pregleda i onda se sve te grupe mogu primetiti. Ovi ostali, dakle, svi koji su i mlađi od 40 godina, znači svi treba da se pregledamo, kažem, na mesec, dva dana, a ljudi koji imaju preko 50 promjena na koži, pre svega mladeža, treba godišnje jednom da odu kod dermatologa da provere o čemu se radi. Savo, niste stariji, ali ste muškarac i, nažalost, ste bili u ovoj grupi koja čini ovu crnu statistiku. Vi ste imali melanom. Tako je. Kad ste ga otkrili? 2012. u martu na poglavini sam imao mladež koji je... A kako, evo, jako je sad interesantno. Doktorka kaže na leđima, najvećim delom. Kako ste vi na glavi otkrili? Od kose. Ko gleda kosu? Treba i kosa da se pregleda, da. Uvek kad ste na pregledu i, naravno, eto, kažem, kosu ne možete ni u gledalu. Jedino uz pomoć člana porodice, a i to je razlog što je kod Save to malo kasnije otkriveno, što je bilo skriveno. Aha. I vi? Mi smo imali tragediju u familiji. Moj blizak rođak je umro od melanome 99. Meni je majka lekar i onda sam ja znao da postoji opasnost da ja obolim od melanoma s obzirom da imam svetlu pude, imam veliki broj mladeža, preko 100 mladeža sam imao na koži i tu genetsku predispoziciju. Ja sam išao na kontrole kod lekara i skinuo sam nekoliko mladeža pre ovoga i svi su bili dobri. Skinuo sam jedan mladež 4 cm desno od ovog koji će kasnije biti melanom. Nažalost, ovaj nisam skinuo na vreme, jer kad je mladež u kosi, ja sam vidio mladež, ali to je bila crna tačka na crnoj podlozi. Nisam vidio promenu, ni moj hirurg nije vidio promenu pre nego što mi je još išao dlake kad je krenuo da šiša. Ja sam njemu poželio zato što sam imao neku senzaciju kad se šišam pa me zaboli ili tako. Pa sam rekao, eto, tu, on je rekao, ajde, skinemo da vidimo šta je. I bio je melanom. Sreća da smo i tad skinuli, da smo skinuli ranije, bilo bi mnogo bolje, ali nije bilo bolje nego je ovako. Išlo je godinu i 9 meseci iz lošeg u gore, da bi decembra 2013. ja na PET skeneru imao 7 metastaza na udaljenim organima. Gde vam je metastaziralo? Imao sam u plućima, u medijastinumu, to je grudna šupljina, imao sam na nadbrežnoj žlezdi, imao sam na kostima, na rebrima, tako da, na pršljenovima, tako da je bilo onako, da kažem, 7 tih metastaza, što je u to vreme bilo veoma, veoma loše, i to veoma loše je čist eufemizam. Dakle, to je bila, da kažem, otvoreno smrtna presuda za pacijenta kad dobije takav nalaz. I to je bio decembar 2013. godine. Moje šanse da doživim januar 2015. su bile simbolične. Gotovo da nisu postojale. Ja sam teo da idem u Barcelonu za Božić da se provedem i da se zabavim dok sam još u prilici, ali na sreću
doktorka Lidija je rekla, idi u Tübingen, tamo rade neke kliničke studije, postoje neki lekovi. Sjećam se i danas kad je rekla da postoji mogućnost da se te metastaze očiste, a da ne govorim o izlečenju, to su reči doktorke Lidije Kandor-Sokulović iz decembra 2013. Na sreću, ona je bila u pravu. I umesto da bančite u Barceloni, posvetite svom zdravlju. Jedva sam je poslušao i ispostavilo se da je to bilo super. Tako da, evo me, kao što vidite, živ, zdrav i debeo. I od te 2015. evo. Evo me, znači... I odlično izgledate, ništa se ne primećuje. Hvala vam, da. Odlično izgledam, što je manje bitno... Ali ušli ste u kliničke studije. Da, ušao sam u kliničke studije, dobio sam te lekove koji su tada bili u fazi ispitivanja. Danas su lekovi. I hvala Bogu, to je dovelo do potpune promene u mom toku lečenja, tako da sam danas dobro. I kao i, pretpostavljam, kod svake bolesti, kod melanoma je jako važno otkriti ga na vreme. Tako je. I sada kada vi kažete ti pregledi da sami gledamo ili da nam pomogne neko od ukućana, koliko zaista u praksi imamo tu naviku to da radimo? Pa, ja ne znam. Trebalo bi da imamo sve više. Mislim, neki ljudi su posvećeni i sve više ljudi zna da bi to trebalo da bude tako. Ili makar kad primete nešto, imaju negde informaciju da treba da se jave lekaru. Mislim, koliko ljudi zaista se pregleda, to ne mogu da znam. Ali sve više ljudi zna tu informaciju da kada nešto primete čudno na koži, treba da odu kod dermatologa i da urade dermoskopiju. A ima li još neki propratni simptom osim te promene na koži? A zapravo nema simptoma u tim ranim fazama. Ništa se, samo može da se vidi. Niti svrbi, niti boli. Tek kasnije može da dođe i do krvarenja, do vlaženja i tako dalje. To su onda već malo rizičniji melanomi. U svakom slučaju, ono što je važno je da bilo kada da se čovek javi, uvek postoji neko rešenje, odnosno u tim ranim fazama melanom se leči hirurgijom, kada se proširi u limfne čvorove takođe hirurgijom, a ukoliko više hirurgija nije moguća, onda su tu lekovi koji su vrlo moćni danas i 50% ljudi i više od toga kada su svi lekovi na raspolaganju može da živi 5 i više godina. Imamo pacijente koji su recimo čak i završili terapiju posle 2 godine i nemaju više metastaze, tako da ono što je ostalo da bude... Je li imamo mi ove lekove dostupne što je Sava koristio u ovoj studiji? Te konkretno ne, ali imamo slične, vrlo slične i vrlo efikasne. Znači, za četvrti stadijum imamo 6 od 7 lekova dostupnih. Ono što nam predstoji, a to je u Evropi od 2017. i 2018. godine su dostupni lekovi koji se daju preventivno godinu dana posle operacije limfnih čvorova. Ta takozvana adjuvantna terapija bi mogla da spreči nastanak metastaza kod polovine ljudi i nadamo se da će uskoro biti takođe dostupna i našim pacijentima. I dobro, kako se bolest ovde dalje razvija? Kada vidite tu promenu na koži, šta se dalje dešava? Ako je čovek došao u fazi kada je to jedna mrlja na koži koja je u najpovršnijem sloju kože, lečenje se završava jednostavnom hiruškom intervencijom gde se to uklanja, pošalje se na histopatologiju, vidimo da je sve uklonjeno i čovek samo treba da dolazi na preglede kože redovne i tu je kraj. Praktično je izlečen na taj način. Ukoliko je melanom probio tu bazalnu membranu u koži i došao u kontakt sa krvnim i limfnim sudovima, onda osim te hirurgije treba da se uradi biopsija limfnog čvora stražara, da se proveri taj limfni čvor i kasnije se ljudi prate redovno i vrlo je važno da se redovno prate zato što onda možemo rano da otkrijemo ako se bolest vrati. Znači, te redovne kontrole su vrlo važne. Koliko? Zavisi od koliko je rizičan taj melanom. Ako je neki tanak, onda se samo radi ultrazvuk na 3 ili 6 meseci, rade se tumor markeri, ali ako je visoko rizičan, moramo da radimo i skenere, da vadimo krv na 3 meseca i ako otkrijemo na vreme čak i tu metastatsku bolest, ako su te metastaze male i tako dalje, ovi lekovi će biti još efikasniji. Tako da je za ljude koji imaju melanom vrlo važno da dolaze redovno na kontrole i da obave sva ta snimanja i da izdrže te 3-4 godine početne kada su vrlo zahtevne te kontrole, da ipak izdrže i da dolaze redovno kako bi im najbolje pomogli. Kako vi danas živite? Kao zmaj. Odlično. Da. Kao da se nikad ništa nije ni desilo. Dobro, ne baš toliko odlično. Dakle,
osim što imam ožiljak na glavi, imam ožiljak i u duši i svakako postoje oštećenja koja nikada neće zaceliti do kraja, ali u odnosu na to kako je moglo da bude i u odnosu na to kako mi je bilo 2012. 13. 14. danas živim savršeno. Čega ste lišeni danas? Ničega. Možete normalno funkcionišete, fizičke aktivnosti, dakle, sve ništa? Ne mogu, dižem 120 kila iz benča, ali tri put nedeljno idem u teretanu i radim vežbe nižeg i umerenog intenziteta. Vodim potpuno normalan život. Dakle, kako bih rekao, živim skoro kao da sam zdrav. Razlika je što moram da popijem 6 lekića ujutru i 3 lekića uveče. I to je to što meni menja život u odnosu na to da nemam melanom. Jeste disciplinovani po pitanju ovih kontrola i toga svega? Ja sam vrlo disciplinovan pacijent. Dakle, već više od 10 godina na svako 4 nedelje mi vade krv. Sada imam svaka 3 meseca, idem u Nemačku na veliku kontrolu. To je skener, očni pregled, ultrazvuk srca. Imao sam, iako sam vakcinisan nekoliko puta koronu, u nekom trenutku je to otišlo na srce, popravilo se. Dakle, hoću da kažem, vrlo sam aktivan u komunikaciji sa mojim lekarima, kako ovdje, tako i u Nemačkoj. Ali ono što je reklo u prilogu malo pre sa sajma, znanje je moć. To je u stvari ključna rečenica našeg udruženja i to sam naučio od Bettine Rili Švedske, koja vodi Evropsko udruženje pacijenata obolelih od melanoma. I u prevenciji, ovo o čemu smo puno govorili sad sa profesorkom Lidijom Kandolf, i u lečenju, jer ako znate šta je vaša bolest, ako znate šta se dešava, šta može da se desi, kuda može da krene, mnogo manje ćete se plašiti. Kod melanoma, pa i drugih verovatno malignih bolesti, strah je ogroman problem. Strah koji blokira. Znate koliko ljudi kaže kad ima neki problem, kao pa idi lekaru, ma neću da idem, bolje mi je kad ne znam. Nešto će da nađe. Da, nešto će da nađe. A u stvari treba nekako tim zdravstvenim prosvjećivanjima upravo ovo, da zapravo prevazićemo taj strah. Nije lako da čovek odluči da se uhvati u koštac sa problemom. Čak ne samo u vezi sa zdravljem, nego sa raznim problemima. Treba hrabrost da se suočiš sa tim problemom i da se onda aktivno boriš. Jer tako možeš da pobediš. Ignorisanjem možeš samo sebi da napraviš još veći problem. Da. I dobro, ako genetski, kao što je Sava malo prepomenuo, imao je bližnjeg rođaka koji je preminuo 99 od bolesti, šta su ostali faktori rizika? Najveći faktor, dakle, na gene ne možemo da utičemo još uvek, ali na naše ponašanje možemo i zbog toga je važno, faktor koji je spoljni, koji najviše utiče je ultravioletno zračenje, dakle, nepotrebno sunčanje i odlasci u solarijum i naravno ono što je faktor za bilo koju malignu bolest, a to je akutni stres ili hronični stres, odnosno to su stvari koje ne možemo da izbegnemo, ali moramo da imamo neke mehanizme da razvijemo za kako da kažem, suočavanje i, sa stresom i kontrolisanja. Da, i a koje bi to bilo idealno vreme od uspostavljanja dijagnoze do početka lečenja? Koje bi bilo idealno vreme uspostavljanja, ako je neko već došao na pregled i obavio pregled, videli smo sumnjivu promenu, idealno bi bilo da se ona ukloni u sledeće 2 do 4 nedelje i da onda znamo šta je dijagnoza i šta u sledećih, ajde da kažemo, još 2 do 4 nedelje da uradimo takozvano određivanje stadijuma bolesti kako bi znali kako dalje idu kontrole ili lečenje. Samo još ovako, da budemo potpuno precizni, možda ja idem previše u detalje, kako se bolest razvija, kada pojavi se na koži, šta dalje napada? Jer neki ljudi koji su, kada smo i radili te emisije, su mi rekli da to što se vidi kao jedna mrljica, tačkica prečnika, santimetar ili koliko već na koži, da to ode u dubinu i po nekoliko
santimetara, možda i više. Čak i preko 10. Može da bude. Imamo retko pacijente koji imaju melanom deblji od 10 mm, ali već ako je debljina tumora veća od 1 mm, dakle 1 mm u koži, već postoji rizik da je se proširila bolest u limfne čvorove. Zbog toga je važno da se uradi da se izvadi taj jedan limfni čvor koji je u blizini tog tumora, da se stavi pod mikroskop i da vidimo da li su te ćelije već otišle tamo. Mislim, melanom je vrlo nepredvidiv. Dakle, i najčešće ide najpre u limfne čvorove, a kasnije u unutrašnje organe, zbog čega je ta dijagnostika limfnog čvora vrlo važna, a kasnije i ukoliko je, kažem, melanom deblji od 4 mm, postoji već veliki rizik da se krvlju proširuje u unutrašnje organe, zbog čega radimo i takozvane CT pregledne, odnosno skenere, kod ljudi koji imaju melanom deblji od 4 mm. Upravo zbog toga je to malo neverovatno da tako nešto malo na koži može takav problem... Da napravi toliko problema. Da. Ljudi koji prvo, da li ako se otkrije na vreme, može da dođe do potpunog izlečenja, da ne budete ni na kakvoj terapiji, da ste završili? Tako je. Upravo tako. Dakle, ako je ili debljina manje od 1 mm ili ako je u najpovršnijem sloju takozvani in situ melanom, najveći broj ljudi, dakle, sa in situ melanomom je izlečen. Ovi koji su melanomi tanji od 1 mm, dakle, 97-98% ljudi nikada im se neće vratiti. Prosto su izlečeni. Dobro. Rekli ste malo pre da neki pacijenti mogu da žive od 5-10 godina i posle... I više, da. Da. Je li to prosečni životni vek posle otkrivanja melanoma? Većina ljudi, dakle, većina ljudi koji imaju melanom će živeti sa tom bolešću, dolaziti na kontrole i neće im se ništa desiti. Razumete, prosto, ali ipak postoji taj manji broj, to je negde u nekim zemljama manje od 10%, kod nas možda do 30% ljudi koji će imati probleme i imaće komplikovano lečenje. Upravo zbog toga tu statistiku pokušavamo da promenimo i da imamo što više ovih tankih melanoma, da imamo 80% tankih melanoma, kao što je to recimo slučaj u Nemačkoj, ili čak do 90%, da se 90% ljudi javi na vreme. Uvek će biti naravno nekih specijalnih situacija gde jednostavno je bolest tako agresivna, pojavi se vrlo brzo i tako dalje. Tu ne možemo da promenimo, ali možemo da promenimo ovu statistiku da više ljudi dođu, da se jave na vreme i da većina naših, nadamo se, melanoma za jedno 10 ili 20 godina budu u toj ranoj fazi. I izborili ste se za zabranu solarijima osobama mlađim od 18 godina. Hoćete li tu stati ili ćete ići do potpune zabrane? Pa mi dermatolozi smo za potpunu zabranu solarijuma, zato što on nema ni jedno dobro dejstvo na zdravlje. Dakle, može samo da napravi štetu i da poveća rizik od nastanka melanoma i praktično i dovodi do melanoma. U Australiji i Brazilu su solarijumi potpuno zabranjeni i primećeno je, znači, od 2015. godine da je to uticalo na smanjenje broja obolelih od melanoma. Napravljena je projekcija u Velikoj Britaniji, recimo, da bi zabrana solarijuma u jednoj godini smanjila broj u Velikoj Britaniji melanoma za 1200. Znači, bilo bi 1200 manje pacijenata obolelih od melanoma i 200 ljudi manje. A su oni zabranili? Oni rade na tome takođe. Dakle, da se i u Velikoj Britaniji, velika je tamo kampanja, i, kažem, 200 ljudi manje u Velikoj Britaniji bi umrlo od melanoma ako bi se zabranili. Tako da na tom, to je neka studija koja je sada ove godine objavljena i na talasu toga je kampanja i tamo, a i širom Evrope da se u budućnosti solarijumi potpuno zabrane. Tokom vikenda održat će se i 7. regionalni skup o melanomu. Šta će biti glavne teme? Hoćete se baviti time kakve je posledice pandemija ostavila na sve ovo? To je bila tema prošle godine, a ove godine ta regionalna saradnja, uspostavljanje saradnje udruženja pacijenata iz regiona i možda Savo da kaže malo ko će biti sve. Savo da nam kaže ko će biti i posle da nam kaže jedan apel i savjet za sve. Prvenstveno nas muškarce koji smo nemarni i ne vodimo toliko računa o tome, ali prvo o ovom...
Pa, dobro, dakle, imamo sada sedmi put regionalni skup o melanomu u Zemunu. Učestvovaće lekari, predstavnici udruženja pacijenata i pacijenti iz Ljubljane, Zagreba, Sarajeva, Banja Luke, Podgorice, Beograda, Niša, Novog Sada, Kragujevca, kao naših kliničkih centara. Tako je. I baš sam nedavno rekao, džaba smo ratovali, sve isto kao što je bilo u Jugoslaviji. Znači, u Ljubljani se ova adjuvanta terapija o kojoj je doktorka govorila daje pacijentima u drugom stadijumu, u Zagrebu u trećem, kod nas još ne, ali nadamo se da će uskoro, u Bosni također, nažalost, još ne. Nadamo se da će i tamo biti i u Federaciji Republike Srpskoj uskoro. Prosto, nekako, kako bih rekao, ja razumijem, mi smo siromašno društvo, ali moramo da vodimo računa i o zdravlju. Moram to da kažem, imamo jako dobar odnos i sa Ministarstvom zdravlja i sa Republičkim fondom zdravstvenog osiguranja. Veselimo se novoj ministarki zdravlja, odmah to da kažem, i vrlo brzo ćemo tražiti prijem sa zahtevom da razgovaramo o potpunoj zabrani solarijuma. Ono što moram da kažem, taj strah u kome smo govorili i o nama muškarcima, ono što se nama često dešava u druženju, što ja vidim, dakle, da se muškarac potpuno prepusti tome da žena se bavi njegovim lečenjem i on postaje objekt lečenja. Dakle, on samo dolazi kod doktora, uđe u ordinaciju i ništa, sedi, kao panj. Znači, a ne dešava nam se nikad to u obrnutoj situaciji. Znači, to da žena bude objekt lečenja, da muškarac obavlja sve, to nisam vidio. Možda je doktorka videla, a ja takvu situaciju za ovih 6-7 godina, koliko se ovim bavim, nisam vidio. Tako da, prosto nekako moramo i mi muškarci da budemo hrabri, samo što nam valjda genetika ne dozvoljava. Da. Dobro, ja lepo kažem da su žene jači pol, kažem, ali eto. Jesu 100%. I vi ste sad potvrdili. Hvala vam na ovom gostovanju i siguran sam da smo za barem nijansu podigli svest o ovom problemu da nije uopšte strašan ako se otkrije na vreme. Tako je.